Veselo je u studiju, ali pre nego što vam otkrijem ko su naši novi gosti, pogledajte promo spot za ovogodišnju manifestaciju Dođi na Amfi. Iako nisi znao, onda sada ćeš da znaš. Dođi na Amfi po treći put za vas. Basket, jedan na jedan, graffiti break. Svi zajedno u Nišu se spuštamo na kej. Hip hop i sport je ono što nas spaja. Od 17 časova 24. maja. Uz ljubav i uz mir da atmosferu stvorimo. I zajedničkim snagama se protiv mržnje borimo. Ćao, ćao ljudi, ovde Triki. Vidimo se 24. maja na Amfiju i naravno očekujemo se što većem broju. Nelogično je da vas očekuju 24. maja, zato što idemo uživo. Danas je 11. jun i oni vas očekuju 13. juna, jel' tako? Baš iz tog razloga danas moji gosti su Salim Salijević, Zorana Blagojević. Zorana, izvini što si druga po redu, treći ste mi gosti, više ne znam koga najavljujem. I tu je MCN. Dobar dan i dobrodošli u Bela mi popodne. Spomenuli ste da nije 24. maj, već je 13. juna. Zorana, šta nas sve očekuje 13. Pa ovako, festival bi trebalo da bude održan 24. maja, s obzirom da smo svi upoznati kakva je situacija bila u zemlji i kakva je još uvek situacija u zemlji vezano za poplave koje su nas, nažalost, zadesile. Ovaj festival će se održati 13. jula. Inače, ovo je festival koji se održava treći put po redu, zato je i volume 3, a organizuje ga nevladina organizacija Klub za osnaživanje mladih 018 u okviru projekta The Message. Inače, slogan festivala je No Hate ili Bez mržnje. Zajedno se borimo protiv govora mržnje na internetu, a ono što je takođe veoma važno vezano za ovogodišnji festival jeste to da je on humanitarnog karaktera, što znači da pozivamo sve ljude dobre volje, da i dalje prikupljamo pomoć za sve one koji su ugrožene poplavama, kako ljude, tako i životinje. Pa u vezi sa tim moram da kažem da je našu priču podržala i organizacija Zooplanet, čiji će štand takođe biti na Amfiju 13. pa će ljudi moći na njihovom štandu da ostave eventualnu pomoć za ugrožene životinje. A što se tiče pomoći za ljude, naš štand Kluba za osnaživanje mladih 018 će biti postavljen na Amfiju, pa će moći da prilog je kako u novcu ili na turi, kako god, kako ko bude u mogućnosti, naravno, moći da ostave. Priču je trebalo da podrži i Crveni krst iz Niša, koji iz nekog razloga to nije učinio, ali smo mi tu, naravno, da sve to iznesemo onako kako treba. Gospodin Salijević će nam reći šta nas sve očekuje 13. Ko su izvođači? Jako puno toga iz razloga što više segmenta je uključeno u ovogodišnji Amfi. Pored hip-hop muzike i hip-hop izvođača imat ćemo i breakdance takmičenje, imat ćemo basket 1-1 tradicionalno, imat ćemo... Čekaj, ali ne razumem, vi ste, to će se sve dešavati 13. juna, kada ćete da organizujete i takmičenje i sve? Očigledno niste upoznati sa našim festivalom, kako to funkcioniše. Pa ja upoznate ili ne, ali morate našim gledocima da objasnite. Naravno, naravno. Ceo Amfi je u stvari kao jedna platforma velika na kojoj se nekoliko stvari odjednom odvijaju. Pa dok jedni igraju basket, jedni se takmiče u breaku, jedni plešu, jedni repuju, tako da sve onako lepo usaglašeno i od 5 do 1, od kada i traje festival, ima sasvim dovoljno vremena da se sve to dešava. Tako da koš je na Amfiju, stejdž je na Amfiju, sve je na jednom istom mjestu i sve će se desiti tog istog dana od 5 do 1. Vezano za vaše pitanje, prethodno ko su izvođači, prošle godine smo imali sugestiju da smo malo više forsirali ljude van Niša, pa smo ove godine uključili i više lokalnih izvođača. Tu je MCN koji je podržao našu priču i hvala mu puno na tome. Imamo Stero Bananu, Furio Đuntu, Demonija, Dedu Aleksinčanina. Što se tiče ljudi sa strane, tu su Grasshopper, Belly, Nina. I sad mi trenutno, da, imamo Trikija, dečka koji je najavio Amfi sa loptom, najbolji, odnosno jedan od najboljih basket virtuoza u našoj zemlji. Imaćemo Eška, Eko Svan, također lokalac, evo najboljih grafiti majstora koji će crtati grafite na Amfiju i za stage, onako davati jedan prelep dizajn. I sve što to stignete od 17 do 1? Da. Šalim se. Da. Dobro, to je vaša organizacija. Izvinjavam se samo još da ne bih zaboravio, USB i plesna škola, plesna grupa Fenix će također podržati ovu priču. Fenomenalno. Imamo možda neke goste iz inostranstva ove godine? Nažalost ne. Ovo je sve bilo predviđeno za 24. kada smo imali taj projekat u okviru koga se ovaj Amfi organizuje, gde smo imali ljudi iz 8 zemalja i među njima imali dva performera iz Nemačke. Sve se to pomerilo, oni su došli, mi smo morali, zbog finansijskih prosto sredstava, mi nismo mogli... Da, i sada, pošto ne možemo da se vratimo u prošlost, onda mora da bude 13. juna, logično, šalim se malo. MCN, kakav zvuk možemo da očekujemo 13. juna?
Pa prvo bih se zahvalio vama što ste podržali ovaj projekat. Pozvao bih ljude da dođu u što većem broju, ne zbog mene, ne zbog muzike, već zbog celokupnog zbivanja u zemlji koje je bilo i zbog karaktera, znači jer je humanitarni karakter, tako da zovem ljude što se kaže od 7 do 77 godina podržao ovaj projekat. Ja sam ga podržao, prvi put sam ovde, baš iz tog razloga, a što se tiče zvuka, zagarantovano će biti najbolji zvuk. Znači, ali šta vi mislite, šta vole Nišlije najviše? Nišlije najviše vole niški rep. To sigurno. Niški rep, jel? A ovaj techno house, nešto komercijalnije hoće možda biti ili ostajete onako malo drugačiji? To nije ideja naše manifestacije, jer bismo onda totalno ušli u taj kliše koji postoji. To je razlika našeg festivala sa onim što se dešava u zemlji. Različitost. Svaka vam čast, želim vam puno sreće 13. Nemojte ga pomerati, zato što smo ga za sada najavili. Nećemo se. Šalimo se malo.